Sports, menjuju dobro šim zove, time for Christmas Majority danas, kao što možete vidite, ovdje imate neki upozorni klip, nebitan je, totalno igrao sam Full Life Steel Olafa, na rankedu inače, ali ljudi, želio sam vam kažem da sam uganao nogu i samim tim sam nešto i ove ligamente iscepao, tako da, ono, bukvalno skoro ceo dan ležim i dosta sam umoran i malo me sada i glava boli konkretno, ali eto ljudi, to je to što sam želio ovim klipom da vam kažem, to jest da neće možda biti klipova nekoliko dana dok se malo ne oporavim, ono, pao sam nešto na fizičkom, tako da eto, to je bilo to što tiče ovog klipa, hvala vam na podršci na prethodnoj i ovom klipu ne mogu da uradim ni jedan pozdrav, tako da izvinjavam se, u sljedećem klipu će biti, tako da, ćao.